Hallo meine dragi gmine, dobrodošli mi u još jedan video. Da. Danas ćemo da radimo, znači empty se za mjesec jun, neću još se da dužim, pošto ima ultra giga mega jako puno stvari. Puna mi je ova moja, pokušat ću sada da... Znači ima svega. Tako da ovdje ćemo da krenemo na posao. Ovo je moj husband, my precious sunshine, my love of life u pozadini. Tako da ali on je u svom svetu potpuno, tako da ne brinite. Ovako, ajde sad ovo skinem da mi tu ne popadam. Ima svega, nemam nikakvog, apsolutno nikakvog reda. Idemo random. Znači ovako, prva stvar. Znači, završila sam Sash Vit, ovo je top, ovdje piše Instant Gel Effect Top Coat 14 ml. Ovo čudo je identično kao ono providno, znači ne znam stvarno u čemu je i do dan danas nisam shvatila u čemu je razlika, zašto je ovo u ovoj bočici, a zašto je ono u onoj ambalaži, ali svakako stvarno je identičan ono efekat, tako da stvarno ga obožavam, non stop ga koristim, bla bla bla, vidjeli ste ovo već 100 puta. Zatim sljedeća stvar, otiše ovaj Dove Go Fresh Pear and Aloe Vera, znači kruška aloe vera, odličan mi je ovaj gel za tuširanje, mi je nije mi neki taj miris, ali ovo čudo mi se svidjelo, svidjelo mi se miris i sve, ali je balaža sranje. Znači on se na pol puta i još ranije se polomio ovaj. Ja stvarno nisam divlja što s toga tiče, baš pazim stvarno i odvrćem ono milimetar po milimetar. Jo, kako dobro će. Obožavam. Ali se polomio i onda sam stalno morala da ga vraćam i onda na kraju sam poludela i znači baš ono... Eto, ne znam da li to moje ili šta je, ali eto tako. Ali inače je stvarno divan. Jako je lijep ovaj scent. Odličan. Divan. I da, naravno, u slučaju da neko pita, a uvijek će neko pitati, evo ga, na usnama imam Velvet Fluid Matte Lipstick od Debore. Debora 07. Najbolji mat, znači ružavi, ultra mega. Uglavnom, idemo dalje. Znači, potrošila sam ovo. Ovo čudo je Balean Vanilla Berry, kao ona pena za tuširanje, stvarno je bila odlična. I kupila sam još jednu novu, za bosno čega, nemam pojma, ali radujem se, nisam je još ni probala. Ali ova je bila odlična, bila onako butarasta i onako gusta i hidratantna, ne znam, znači jako sam uživala u ovome. Love! Sljedeća stvar koja je otišla jeste China Glaze Rest in Pieces, jedan od mojih omiljenih lakova od China Glaze-a. Obožavam ovaj lak, obožavam Nijansu, obožavam ovaj šakice, obožavam sve u vezi ovog laka i u suštini imam još jedan ili dva iz te kolekcije koje stvarno volim. Uglavnom, ovaj je otišao, bio je u Project Polishu, u tom tagu, potrošila sam ga skroz, šakice su predivne, sipala sam unutra onaj tiner, koji mislim da sam također potrošila, moram da kupim novi taj Sash Vit i zato sam mogla ovako do kraja da ga potrošim, stvarno je divan, obožavam. Za moj ten, za moju žutu kožu, jako je dobar ovaj zlatni gliter, neće svaki da mi stoje, ovaj je baš bio onako nekako išao na to staro zlato i onda mi nekako to u mojoj glavi to ide, to je najbitnije. Zatim, otišao je Beauty UK CC Cream Shade 20 Fawn SPF 30. Ovo čudo me neznatno puta, neznatno. Mnogo puta me spasilo od toga da mi sunce sprži kožu. Zato što sam ono kao žurim negde i onda ustanem ujutru i samo nafljacam na lice, onako ne izbudna katastrofa. Bude slučajeva, uglavnom, ali da nisam to uradila, ne bi bilo dobro, stvarno, volim, jako, baš je letnja, mat i previše za mene, meni ne prija što je toliko mat, definitivno, ali jednostavno leti, ne znam, nekako volim da koristim, sviđa mi se. Prirasla mi je srcu. Zatim, otišao je ruž u nijansi Naturally Nude,
ne znam zašto sad ima baš dosta šminke od gore, nema veze. Ove, šta se dešava s osvjetljenjem? O, valjda kako ja mlataram razne stvari. Osvjetljenje se gubi. Ove, Natural Nude od Avona. Ovo je ona neka Kiss kolekcija, ne znam kako se zove. Praistorijski. Ovo je bio na brinku da se pokvari. Tačno sam osjetila malo i onako miris krenuo. Sve je okej, okay, ali ono, bukvalno jako sam sretna što sam ga sad potrošila, zato što sigurno ne bi izdržao. Ove, evo, potrošila sam ga do kraja. I malo ću da vam ovdje svelačem sada. Ove, divna jedna njud nijansica. Onako, ove, opušteno da nosiš. Ne znam, evo ga, evo ga. Ove, skroz je onako sjajan. Ne znam, hidratantno, prijatno, ne osjetiš da imaš taj ruž. Ove, definitivno je okej da se meša i sa nekim olovkama. Pošto je nude varijanta, pa onda možeš da baltoniraš to zlatno da bude ovako ili onako, ili malo da ide na pink sa pink olovkom, ove, ali ja sam ga u suštini najviše koristila ovako. Zatim otišao je ovaj Glade Velvet Tea Party, ove mi je nikakav, ne znam, nemam pojma. Ranije mi je bio bolji, ove, ne znam, ne znam, da mi je dozagrdio ili mi je bio... Sram te bilo! Ništa, ili mi je dozagrzio, ili ovi, ne znam, to sad nemam pojma, znači ne, više mi se ne sviđa taj miris. E, zatim otišao je ovaj Aphrodite Natural Buns Intimo, ovaj, Milo, Intimate Wash. Bože moj, Aphrodite, ranije sam ih ovaj, kupala i koristila, sad sam ponovo ovaj, ušla u fazon, zažela sam ih se jako, jako, jako nežno. Stvarno, nema nikakve agresivne hemije, baš nešto što stvarno, volim da menjam te Intimo, ja volim stalno koristim ove Nivea, mada najviše njega koristim. Ove, divan, divan, blagi, miris skoro ne postojeći, trenutno sad koristim onaj žuti od Kamilice, fantastično preporučujem svima. Polako poneste mesta. Ajde, šta je ovo ispred mene? Oil therapy, diplona, professional, vegan, znate da volim ovaj... Evo ga. Ove, znate da volim definitivno ovaj brand, mi je ono umemorisan u moje kupatilo. Obožavam, stalno kupujem, divni su, kvalitetni i tako dalje, tako dalje. Zatim otišao je concealer, ovaj camouflage, Tan Nude, tako se zove nijansa, od ove Essence-a, divan concealer. Trenutno sad koristim, gdje mi je? Tamo, nebitno, onaj 05 Ivory, ovaj, stvarno je divan, ne znam, jako se lijepo blenda i dosta brzo, ovaj, dosta brzo se matira. To možda nekome, evo ga, znači do kraja sam ga, sve sam iščupala, ovaj, napolje, to možda nekome ne bi, neko voli možda to malo više hidratantnije, ali šta znam, meni nije smetalo, stvarno je, ovaj, baš je divan, baš je divan, i onako, ovaj, nije mi stvara one bore ovdje u ovim linijama, nije mi se nagomilavao, sasvim cool stvarno, ne sasvim cool, nego je baš dobar. Zatim imamo Opal Litre Palmolive Liquid Hand Wash, Naturals Delicate Care sa bademom, izgleda ovako, to je ono kao punjenje, onaj što puniš ovu plastičnu, potrošila, zatim Nivea Facial Cleansing Wipe. Ovo sam rekla, znači katastrofa, divan je miris i divna je ta maramica kao maramica, divna je ta tkanina, stvarno je ono prijatna, druge nisu, takve vidi se da je kvalitetna, ali ništa ne skida, ništa, ništa. Zatim Violeta, za razliku od ovih, imam koliko, majko. Yeah. Mislim da nema više. 1, 2, 3, 4, s tim što je ova jedna, jedne su ove obične, evo ga, ove Violeta. Ovo što vidite, ove mrlje, to je sve od šminke, to je sve od šminke. Ove, zato uglavnom najviše koristim. I tri ove sa bademom, kako se kaže, čekaj, sa dodatkom bademovog mlijeka, Sensitive Care. Ove, stvarno divne maramice, svima preporučujem, obožavam ih, prijatne, nežne,
onako skroz su moisturized, natopljena ova kesa, puna te tečnosti unutra, stvarno baš onako, pogotovo što ja držim to, uvijek držite na opačke, mislim, pretpostavljam da to već svi znaju, ali ove male cuce koje me gledaju, da znate, uvijek obrnete ovako maramice i držite na dole ovo, zato što da ne bi isparila ta tečnost. Zatim potrošila sam ovaj mali uzorak La Roche-Posay micelarna voda. Ne znam, ovo meni je bilo premalo da bi ja vama dala bilo kakav utisak, ali svakako nameravam da je kupim, pa ćemo onda pričati o tome. Ivaniću, micelarna skoro veća od tebe. Već sam se isflikala, šta je ovo? Kad smo još kod micelarne, otišla je ova L'Oreal Paris. Ovo sam hvalila stvarno, pošto sam ja neko ko uopšte ne voli, stvarno ne volim L'Oreal-ove proizvode. Ne da ne volim, ja bih volila da volim, da mogu, ali ne odgovaraju mi, skroz mi stvaraju neku, peče me koža i stvarno ono, na. Ali ovo je jedini 400 ml sensitive and dry skin, definitivno mi je odgovarala ova micelarna i stvarno mogu sve pohvale da kažem za nju, za razliku od Nivea koju už ne znam kako ću potrošiti, katastrofa. Ok, idemo dalje, jao majko mila, ovo je Neutrogena, Neutrogena Visibly Clear, ovo... Ako me pratite, možda se sjećate kad sam ovo kupila. Znači, ovo je kao neka maska i face wash 2-1. Katastrofa, katastrofa za moju kožu. Bar preagresivno, ne znam, znači zategne mi kožu. Sad nije toliko koliko mi, nego mi je stvaralo stalno neke čabove ili nešto. Bukvalno ospe mi se lice, ali neko ono sitno kad se ospeš, nego baš onako podkožni čap izađe, znači baš, ne znam, jako retko sam ovo koristila i zato je tako dugo trajalo i toliko mi dugo trebalo. Inače, ovo ovde, ako se pitate, ovo ovde, ne znam koliko se vidi na kameri, to mi je moj muž zadao noktom, znači ovo sam ja sad uspela nekako da prekrijem, ali to je tako veliki ožijak, ja vama ne mogu da objasnim. Evo ga, evo ga. Tačno se mrda zato što je kriv. On zna da je kriv. Ne znam što smo se nešto rvali i u ljubavnoj grari. Tako mi je ovako, znači nokta. Mislila sam da mi je otkino komad čela. Tako da on i Bob u kombinaciji biću Scarface. Uglavnom, otišlo je ovo, hvala Bogu, nikad više. Zatim otišla je Afrodita serum 10-1, 45 ml. Ovo čudo sam vam spominjala od nove godine, mislim da sam ga tad prvi put kupila, ne mogu da setim. Uglavnom, ovo je nešto stvarno fantastično, kupila sam ponovo još jednu novu bočicu i koristim non stop za kosu, stvarno daje mi takvu hidrataciju da mi je bukvalno potrebno jako malo, bukvalno par kapljica, ne smiješ više, jer onda znači 100 puta mi je zjesalo da pretiram i onda mi je delio kao da mi je masna kosa, iako sam je sad oprala. Tako da stvarno, baš je serum, baš je jak, ima, ja ga zovem trofazni, zato što ima tri one onako koje se mrdaju, vidjeli ste to kod mene. Tako da to vam je definitivno moja preporuka. Zatim otišao je NYX Stay Matte But Not Flat u nijansi 06 Medium Beige. Ovo mi je bilo jednom od tagova i naravno bilo je samo pointa dotaknuti pan, ali ja svakako ubacim ovo u empty se zato što je to proizvod prosto na kom sam radila tog mjeseca. Definitivno pozitivni utisci, ultra giga mega, jako mi se sviđa završnica, jako mi se sviđa blendability, znači koliko može da se blende sa drugim proizvodima, sa bronzerom, sa highlighterom, stvarno nije peči, odličan, definitivno sve moje preporuke. Zatim otišla je Afrodita, joj majko mila, znači kremni gel za prhanje with silk proteins. Ovo čudo izgleda destroyed. Uglavnom, definitivno volim sve te njihove gelove, to znate. Jako su divni, blagi, neagresivni. To je nešto što ja ultra giga mega cenim i tražim kod gel za tuširanje. Tako da, Afrodita, obožavam te. Zatim imamo blanš. Otišao je Kyo Blue
Extra Soft Blue Bleaching Powder, ovo znate da vam spominjem, uvek koristim ovaj Kyo, definitivno je najbolji, na Aleksandru imate da ga kupite i ako hoćete da budete što pepeljastije, što belje, što većina žena, muškaraca koji se blanjkaju to žele, znači definitivno preporučujem ovaj plavi, ne bijeli nego plavi, zato što on neutrališe još više te, taj bras i taj... te riđe, žute tonove. Tako da ovaj odličan, obožavam ga. Zatim otišla je Beauty OK Ultimate Contour paleta. Krem paletica. Evo ga, koristila sam je ovaj i kao krem, kao za konture, a koristila sam ovaj beli, ovaj kao highlight, sam koristila i kao bazu. Ne uvek, ali ponekad. Zato što, zavisnosti koju senku koristim, da li mat, da li sedef, sviđa mi se da koristim nešto je tako gusto i kremasto da se senka još bolje zalepi i da bude onako bam, ultra onako boje da eksplodiraju, da budu intenzivne. Ali u suštini nešto sam koristila za konture, odlična, divna, blenda se savršeno. Zatim potrošila sam NYX Mineral Powder Set It Don't Fret It. To je ono onako... loose powder u nijansi 01 light medium. Ovo je bila poenta da potrošim samo pola, ali ja sam potrošila sve jer je puder beyond savršen, apsolutno moju preporuku imate. Je vidio kako je fin prag, savršen je, jako je fin, setala sam najviše ovaj predeo ispod očiju, pre savršeno, i onda kad stavim onaj silikon, kako se zove, primer, pa onda stavim ovaj concealer, pa foundation, pa kad to sve setujem, znači bukvalno nema nikakvih ovde linica ni ničega, stvarno je savršenstvo, definitivno moje ove preporuke. Zatim potrošila sam Nivea Cream Care Facial Cleansing, jer ovo čudo se snima. Moram da proverim ovaj mikrofon da me ne zezne, pošto je jako dug video. Cream Care Facial Cleansing Cream, ovo čuto, majko mila, destroyed. Definitivno nešto što ću kupovati ponovo, predivnoća, jedna hidratacije. Apsolutno vam preporučujem ovaj proizvod, stvarno je divan, ne znam, i 150 ml. I očisti, imaš taj osjećaj da kao da sam se mazala sa kremom, ne znam, nekako jako dobar proizvod, obožavam. Zatim, otišao je ovaj Coconut Island Treacle Moon Hand and Body Lotion. Izgleda kao da ovdje ima malo sa ove strane, ali nije, to je tako nešto bez veze ostalo. Uglavnom, njega sam okretala ovako, pa mi onda upao prašak, pričala sam, to je ovaj ovdje. Ali dobro, sve je bilo ok. Uglavnom, mnogo mi se više sviđa onaj cherry ili od čega je već one bobice, ne znam, nije, nekako jači miris, nije ovako hemijski, ono, vanila, tako da, u suštini, ok, onako da imaš za ruke, da mažeš, tako, ono, po kući, stvarno je slatko i, ono, nije sad neka formula za koju mogu da vam se kunem, ono, to vam je za hidratacija, ne, ali onako, casual, da imaš da mažeš ruke, na poslu, za spisećim stolom ili nemam pojma gdje se nalazite. Mislim da je odličan proizvod. Zatim otišao je Felice Azura Classico spray. Ovo sam dobila od mame, pošto mama ima Felice Azura, to svetinja, obožava. Uglavnom, fin onako pudarast. Ok iška. Zatim, ovo je interesantno da vam kažem. Ovo je od moje drage koleginice Danijele. Ako... neko od vas možda nije čuo, ne znam, ili jeste, svakako proverite, znači by Daniela kanal, stavit ću dole link. Ona pravi, ovo su njeni proizvodi Venti, to su neki balzami za noktice, za negu kože oko noktiju. Ona, znači cijel njen kanal je u vezi noktiju i ona je totalni freak za nokte, pogotovo prirodne nokte. Jako lepo, iskreno prvo kad mi ih je poslala, ona je meni poslala ovaj onaj brown, nisam nekako, bili su mi skroz bez mirisa, ali kako vrijeme prolazi, ne znam, tako se stvorio neki prijatni miris i podsjeća me na more, ne znam zašto. Baš onako, znaš ono kad
kad si kao malo, pa kad me baba mazala sa uljem, da ne izgorim. Ne znam zašto, znači, totalno taj miris. Uglavnom, svakako, proizvod je divan, kombinovala sam ga sa kremom. Jedino mali nešto što mene lično živcira i možda će nekoga živcirati, jeste, ali mislim, prosto to je takva formula, takve su ove ingredijencije unutra. Jako je, ove, pogotovo zimi, onako se skvočanji i bukvalno moraš da ga kopaš i onako trljaš prstima da se malo rastopi taj ove, balzam ili kako već da kažem. Ove, to je možda onako malo smarački, ali mislim u suštini uzmeš jednu gomilicu, protrljaš onako rukama i on se dosta onako ove, od toplote tvojih dlanova istopi se i onda recimo ja sam još stavila kremu ili ulje uz to, pošto ja totalni ono, manijak za te stvari. Ove, i još jedna stvar, a to je da sam koristila čak i za stopala. Ove, ne, najviše sam koristila za ruke, ali sam koristila za stopala. Stvarno je bio super i baš onako imaš onaj dip, ono, hidrataciju. Mislim, u suštini ja ovdje piše puter za negu noktiju i za noktica, to vam je to, znači 30 grama. O, Venti tu, potražite, ima i na Instagramu njena stranica. Tako da, bravo za Danielu i idemo dalje. Oj, potrošila sam ovo čuto, ono sam jedva sam čekala da ovo ode. Ovo je najglupavija krema koju sam ikad probala. Ne znam, stvarno, devojke, ako se vama ovo sviđa, ima sigurno kome odgovara. Ja tako kad kritikujem, ne kritikujem vas, nego prosto meni lično ne odgovara. Ove, jako brzo mi se bre osuši koža, znači bukvalno za 5 minuta mogu opet da mažem. Bukvalno. Znači, ono, lijep je miris, stvarno je zadržala, divno vina, stvarno je zadržala ovaj miris do kraja, sve super, ali formula mi jednostavno ne odgovara nikako. Zatim, joj, majko mila, otišla je ovaj, ovo sam rekla, sam imala žešći ovaj ojed lica od ovoga, to jest osip, pogotovo od one bele kreme. Ovo je Cellular Perfect Skin, Skin Illumination, Overnight Essence. Nikome živom ne preporučujem ovo. Koristila sam ga bukvalno jednom u, ne znam, milion dana. Baš onako razvlačila sam ga koliko god sam mogla. Tako da izbjegala sam da stavim, naravno, pogotovo oko očiju, nego ono malo kao tu na vrat i onda ono pauza od nekoliko dana i duže, tako da eto, meni lično nije odgovarao, znači super mi je formula i sve, nemam ništa da se, ali nešto unutra ima što iritira moju kožu i doviđenja, prijatno. Zatim otišao je ovaj ruž, ja, ovaj mi se i polomio, znači ne znam, valjda mi je ispalo, ne znam šta je bilo, uglavnom puko je ovdje, ne znam koliko se to sad vidi, evo ga, puko je ovdje poklopac. Ovo je Lush Matte lipstick u nijansi Decisive. Stvarno je divna boja. Svidjela mi se boja zato što onako je boja kao, ima plavi podton, crveni, ali nije onako previše, nego onako baš ona nekako crvena, ono, ne znam. Slična je ovoj, ali nije, više ima nekako plave u sebi. Uglavnom, skinula sam čak i ovaj stoper. Evo ga, stvarno sam ono ribalo unutra, bio mi je, ovaj mi je bio u nekom zimskom tagu početkom ove godine, mislim da se tako sećam, ali nisam uspjela, bila do kraja i onda eto sad u narednih, posle toga, jel, koliko je sad prošlo, ne znam koji je to bio tak stvarno, da li finish spring ili nemam pojma, uglavnom eto uspjela sam da ga potrošim. Divan je mat, ali jedan od onih mat koji se ne zapeku kao recimo ovaj, koju bukvalno ne možeš da pomeriš, nego ne smeš da ga dodirneš, odmah će da se ono, jel, pomeri. To je jedino kao neka negativna, ali divan osjećaj, onako baš onast plaš, ne znam, jako interesantno, ne znam. A interesantno, mislim, u suštini najviše interesantno što je kao laž. I onda nekako, ne znam, taj njihov veganski fazon, sviđa mi se. Tako da to je otišao. Zatim otišao je ovaj lak za nokte. Ovo sam dobila na poklon. Predivne novogodišnje. Predivne šljokice, ali one što ja volim, onako ono mlečnom, one holo. To su meni najomiljenije. Tako da sam baš uživala ovom laku i srećna sam što sam to potrošila. Zatim otišao je, vidi, ovo je poklopac. Poklopac od onog onog za omirišiv, antismrada. Zatim je otišao Vevati Party Glade. Ovo je ovaj baš u spreju i ovaj mi se nekako više sviđao nego ovaj za, gdje je bre, tražim te. Ne znam, a isti su. Drugačije ovaj,
a drugačiji je ovaj. Ovaj mi je nekako lepši bio, ne znam, ali kao isto. Limited edition, ne znam, nemam pojma. Ovaj mi je baš bio prijatan i ovaj, ne znam, sviđa mi se ovaj, ali u suštini je ono, to je taj limited edition, ne vjerujem ni da će to biti opet, mada ne znam, nemam pojma kako oni to izdaju. Zatim, otišao je Perfect Base Face Primer od Aure, odličan je primer, ambalaža je šitara najveća i ultra me iznervirala, morala sam sve da vadim, pumpica nije radila, ovo sam morala da vadim, znači živci su mi otišli od tog primera, ali je divan primer, obožavam moj primer, ali definitivno ne, više neću kupovati dok god ne promene ovu ambalažu. Jako me živcira ambalaža i ne, iznervira me to, onda nemam volje da koristim. Ne znam, jednostavno mora biti dobra ambalaža ako hoćeš da koristim tvoj proizvod. Idemo dalje. Zatim, otišao je Vanilla Pleasure Body Butter Palmolive. Sviđa mi se ovaj, šta znam, to okej, ima taj malo hemijski miris, okej, jeste, ne mogu da kažem, pogotovo ne čokolade. Ali ja volim nekako taj, tu vanilu, ja kad osjetim tu vanilu, ne znam, zato mi ovaj treklu mu nije toliko smetao, bukvalno su isti. Ta vanila osjeti se kao taj neki hemijski onako, ali nije ono nešto sad da ne možeš da koristiš, pogotovo za neko ko voli, a to sam jaha. Definitivno sam uživala. Imam još jednu kupatilu i imam od čokolade. Da. Ovo sam spomnjala, ovo je Sesh Restore. Ta-da! Evo ga. I otišao je, ovo preporučujem svakome, svakoj mini koja voli da panuje svoje lakove, kao što sam ja. Evo ovako, dobijete ovu bočicu i dobijete unutra ovu malu pipeticu. Znači, nema nikakav, bukvalno kad otvoriš, ovo je otvoreno. Tako da pazite, to ne prospete jer je jako, bukvalno kao aceton, onako vodnjavo. Odlična stvar, nekoliko kapljica vlaka koji je zapeko i koji više ne može se koristi, bukvalno bude kao nov i možeš da ga slistiš do kraja, do kraja. Zatim, otišla je Essence maskara I Love Extreme Volume, znate da obožavam njihove maskare, stvarno, ne znam, znači, i ja jako volim, neko je pitao u komentarima, kao, šta ti je, kao sa četkicom, ja volim da skinem ovaj stoper. Jednostavno, ja tako volim najviše da koristim, većina maskara mi je tako otvorena, ne znam, volim taj look, trenutno nemam takvu, obična je ova četkica koju sam jutros koristila, gdje mi je ta maskara? Isto je Essence, gdje je, sad ne mogu da je nađem, ona ljubičasta. Ali u suštini obično otvorim taj stoper, pogotovo posle nekog vremena kad se malo još osuši, onda volim taj onako zgusnuti, ja ga tako zovem, look. Zatim otišao je Essence gel, ovo je, samo da vidim, ovdje nema nikakav broj, narandžasti. Onako bio je skroz pastelno narandžasti, volim ove njihove bojice, stvarno, mislim ko ne voli ove njihove lakove. Tako da je otišao, ovo mi je bio poklon. Zatim otišao je Beauty UK Matte FX Foundation 02 Natural, ovo je bio pretaman za mene, ja sam 01 u njihovom range-u i jedva ga nekako natrabunio na sebe, znači katastrofa. Ovaj danas koji imam je, ne, evo ga, Bourjois Healthy Mix Vanilla, mislim da je vanila, 52 vanila, jeste. Ovo, i definitivno moj, te, znači ne vidi se, ne vidi se uopšte, bukvalo sam ga, do ovde sam ga stavila. I skoro se uklopio sa, pošto je meni koža lica mnogo tamnija nego na vratu i na grudima, mislim obično to tako i bude, jel? Ali meni se to baš vidi i onda uvijek uklapam sa vratom, tako da mi je ovaj odličan, odličan, ali to uopšte nije tema ovog videa, vidim. Znači, otišao, ispraznila sam ga, ovo sam ovde, jer jako ovo pakovanje im je jako problematično, jako puno proizvoda ostane unutra i onda bukvalno moraš gore da ga razrežeš jer baciš ono više. Dobro, sad preterujem, nije pola, ali ono, dosta proizvoda ostane unutra i neće jednostavno se istisne. Tako da to je otišao. Otišla je, znači, organsko devičansko kokosovo ulje, znači teglica kokosovog ulja. Eno, prešla sam već na novu, koristim je sve u 16. Znate da obožavam kokosovo ulje, stvarno, za sve i svašta, odlična stvar. Za kosu, za telo, za sve živo, znači stvarno, najviše sam ga koristila za skidanje šminke.
ove, za oči, tu obožavam, pokvasim, uzem dva tufera sa mlakom vodom i onda od gore stavim malo kokosovog ulja i ovako, i samo onako tapkam, da se ne kida ova koža, da se ne tegli osjetljiva koža, to svima preporučujem. Zatim, znači, ovo čudo katastrofa. Znači, balea krema za stopala sa efektom zagrevanja, sa bademovim uljem i shea butterom. Ne znam, neko od vas mi je Daca, mislim da je napisala da je rekao da sam možda alergična na badem. Ne znam, Daca, zato što ja jedem badem ovako i nikad mi ništa ne bude. Mislim da je nešto hemijski je to meni zasmetalo žestoko. Ove, u ovoj kremici, ako ste gledali, ako niste, pogledajte video, rekla sam, ovo sam vas upozorila na ovu kremu. I dosta vas u komentarima se javilo da isto ste imali problem sa ovom kremom i sa nekim drugim njihovim balea za zagrevanje, tako da nisam jedina, ali to je stvarno bilo. I da, napisali ste da ne sme da se koristi sa vodom, ja nisam koristila na mokro telo. Ja sam se istuširala, obrisala, šta sam još uradila, došla u krevet, no, suva, stopala, sve je bilo suvo, tako da nije do toga, baš je definitivno nešto do kreme. Tako da, proslijedit ću je nekome. Ili ću da sačekam zimu, znači onako da zamrznem stopalo pa da je namažem pa da vidim šta će onda biti. Uglavnom, dalje, otešla je Essence olovkica mini, da li ušte znam koja je ovo, nemam pojma, ovo je 12, Wish Me Rose, evo piše. Vidi, ne može više da se zarže, znači bukvalno ne može. Divna onako, hajde pokušat ću ovdje da, evo ga. Divna, baš pravo onako rose, nijansica, mislim da je to bilo u tagu. Sash Vive, aha, ovo je kutija od ovog čuda. Gde si? Evo ga. Da, ovo na početku što sam pokazala, ovo je Sash Vive. Ovo je onaj top coat, brzo sušeći top coat i ovako izgleda kutija, tako da to je od Sash Vivea. Da ne pomešate sa ovim Sash Vit Restore, znači to su dve različite stvari. Zatim, ovdje što je Nivea, ovo je šampun Milk Proteins Dry Slightly Stressed Hair 400 ml, ovo je iz iste kolekcije kao i ovo čudo za lice. Odličan je ovaj šampun, stvarno je super iška, ali mnogo više volim Diplunu, ne znam. Nekako lično više volim, nemam neki specijalni razlog, ali divan je bio, stvarno divan bio šampon i ovaj, vratno ću ga kupovati još. Zatim balea, otišla je ovo čudo, ovo je kao neki body lotion cream oil, okej je ovo, nije toliko bilo loše, bilo je hidratantno, ali šta ja znam, ne bi ga ponovo kupovala, nije mi nešto nekako da sam pala sad baš na teme i da sam ultra oduševljena, ne znam. Zatim otišao je Friends of Glamour 03 gmine. Ja stvarno ne znam koliko da vam objasnim koliko su dobri ovi Essence jajevi. Jako su ih dobro napravili. Mnogo dobra formula. Ne znam koji mi je lepši. Ovo je novo. Ja sam ovo kupila nedavno. Ja sam ceo ovaj slistila. Toliko je dobar. Pogotovo ova nijansa mi je jako, jako draga. Ima šljokice i onako kao neka rose. England Rose, ono, nemam pojma, tako mi podsjeća ta nijansa. Jako mi je dobro stojala na boju mojih prirodnih usana. Formula je brutalno dobra, hidratacija, savršenstvo, definitivno su poboljšali formulu, odnosno na one ranije, najbolji sevi koje sam do sada probala. Zatim, otišao je Balea Body Lotion. Ovo je sa smokvom i sa cimetom, ovo je nešto predivno. Ovo sam zimu skupila, koristila sam za ruke, za telo, za stopala, za šta god hoćeš. Ne znam, jako volim ovo, baš mi se svidjelo, baš onako. Ovo sam vam spominjala i u favoritima i stvarno je nešto što, i se snimamo, da. Stvarno je nešto što bih voljela da ponovo kupim, a da nisam vidjela ovo u demu. To su te njihove, ono, novogodišnje, limited edition i tako to, ali stvarno jako, jako dobar. Baš sam uživala. Zatim otišao je ovaj, oh majko mila, Apple nijansa se zove. Znači, ovo je malo ovako sad kapnulo ovdje, pa vam se čini kao da ima, ali nema. Evo ga. Evo ga, ovdje se vidi da je prazno skroz.
Ostalo je malo ovdje sa strane ovoga. Ovo mi je bilo u Finish 5 by Cinco de Mayo i onda sam zaboravila da vam pokažem moj napredak. Sam zaboravila da vam pokažem, ali eto, svakako sam ga koristila. Nikad više, 15 ml. Znači, ovi ovako sjajevi koji su u tubici ovako. Ja ne znam, obično znači sjajeve imaju tipa od 4 do 9 maksimalno, od 4 do 9 maksimalno mililitara, znači maksimum 9 mililitara. Ovo ima 15, jedva sam ga potrošila. Znači ako hoćeš da kupiš neki sjaj koji će ti traje forever and ever, onda kupi ove ovako na ovu, ne znam što kako, na ovo istiskanje u ovoj kao tubici. Ja ne znam, znači too much proizvoda. Zatim otišla je Atrix Intensive Protection Cream sa kamilicom. Ovo je nešto što zajedno koristimo Ivan i ja. Ovo nam je porodična naša family cream. Zatim otišli su ove Vate 50 pads od Lilija. I ovo se vidi kakav sam monster. Pogledajte kako je ovo otvoreno. To sam ja žurila. Nema vremena. Kidaj. Otišla je ova olovka, ovo sam dobila na poklon, Makeup Factory u nijansi Metallic Eyeliner 18. Ovo sam koristila svo vrijeme, ono što me pitate ispod očiju, plavo, koja je senka, koristila sam ovo, čak i kad sam stavljala ljubičasto, prvo stavim ovo u plavo, pa onda kad stavim ljubičasto senku, onda onako bude baš onako ona indigo. Da, ne znam zašto sam sad podmirisala, uglavnom. Evo, otvaram, nema ništa. S druge strane ima ovaj kao smudge tool koji nijednom nisam koristila. Ne znam, nisam na tom nivou. Ali je divna olovka i eto, srećna sam da sam završila zato što je bila poklon. Volim sve što dobijem da iskoristim. Zatim potrošila sam ovaj Lipikar Gel Avant. Kupila sam je ovo veliko pakovanje, odličan je. Mislim da sam ovo rekla u njunskim favoritima. Odlična stvar. Zatim otišao je moj matori. Užas, znači ovo je iz Avona. A stvarno, ja ne znam koliko ovo godina. Ovo jako puno traje. Ovo ja imam, pa ja ne znam. Sigurno ima jedno 3-4 godine, možda i više. Stvarno je odličan. Znači, zrezači iz Avona odlični. Zatim, potrošila sam ovo čudo, ovo je NYX Intense Butter Gloss u nijansi Orange Sickle, da, 04. Šta ja znam, nije loša, ajde probat ću ovdje nekako da vam svočam. Ne znam zašto, ja sam u poslednje vrijeme sam ugadala baš na te, evo ga, narandžaste, da ih slistim. Ne mogu da kažem da mi je bila sad ona nijansa da sam pala u nesvest, zato što je onako metiljava dosta, ima dosta u sebi sive, ja to ne volim. Daj mi papir. Tako da, eto, ali mislim, volim te NYX butter glossove, volim te njihove formule. Jako su onako mekane i hidratantne i to je ono što volim. Zatim, otišao je Multi Active Body Lotion Shimmering svetlucavi losion sa šljokicama, Hoboil, vitamine i pantenol. Ovo sam pričala, stvarno volim ovaj proizvod. I onaj srebrni sam potrošila, ima jako puno šljokica, znači za gmine koje vole da se šljokičaju, ovo je nešto što vam ja preporučujem, obožavam ih. Zatim otišla je moja nivenica Sensitive Nachtpflege za osjetljivu kožu, ovo sam pričala, Holy Grail, otkriće godine, obožavam ovu kremu, svima preporučujem ko se bori sa svom kožom ili sa, ne znam, osjetljivom kožom, mislim da je ovo nešto, ali baš onako SOS, zaštita, debeo sloj, znači ako ne volite to, nije krema za vas. Kao ono SOS za ruke, bukvalno tako je ova samo za lice. Kao da si namaz ono sloj silikona, ali ne znam, ja nekako to volim i osjećam da mi je takva krema i bolja i kao primer, bukvalno pomogne primeru da još više ispuni sve pore i da nekako bude površina spremnija za šminku, za make-up. To je to. Ovdje sam izvadila, znači, sve ove sitne stvari od make-upa. Ovo je još jedna stvar koju vam nisam pokazala. Moj omiljeni aceton, Afrodita, obožavam ga, najbolji, skida sve šljokice, to znate. Zatim otišla je Golden Rose olovka, ovo je zlatna, njihova vodootporna i na kraju mi je otpala ova, tako da ne mogu da vam pokažem. Ali gledala sam na Lili sajtu, nema da se kupi kod njih.
Ove, nema da se kupi na sajtu, više ne znam zašto. Glavnom, nijansa je 53, tako da ako ove, nađete, slobodno kupite, definitivno je ove, dobro. Meni se sviđa, koristila sam je kao senku, jer onako kad se izblenda, onda ostanu samo te šljokice, to sam vam pričala, jako lijepo izgleda, ne znam, mnogo mi se dopala. Koristila sam je ispod očiju, pošto je svetla i šljokičava, onda na nju ide sve što je sedev, zalepi se jako lijepo i još više nekako intenzivnija bude boja. Ne znam, jako mi se to sviđa. Ivane! A daj jebote! Strpi se, evo imam još 5 minuta. Pa nisam da... A, jebote, gledam te, samo te gledam, ono. Prestani! A staje! Ajde. Ok, čuti. Zatim, potrošila sam ovu olovčicu. Ovo je bilo u tagu Beauty OK. Mislim da je ginger nijansa, ne piše ovdje. Uglavnom, ja, otišla je do kraja, ne možeš da se zareže. Zatim, ovo je sve što sam potrošila, druževa. Oh my god, jako sam zadovoljna. Plus ovaj NYX Butter Gloss, plus ovaj gloss, plus Lashav ovaj, plus ovaj na početku. Pazi ovo, znači definitivno sam se razbila. Jako sam srećna. Vidi ovo, vidi, pogledaj, sve je potrošeno. Ove, gledam jer ima još nešto da sam zaboravila od lip proizvoda. Uglavnom, ovo su sve ove kamenje koje sam uspela da potrošim. Znači, prvi je ovaj limited edition od Avona Hollywood u nijansi Starlet Glamour. Evo ga. Ove, tada. Evo, ovdje ću da vam svočam. E, sad se ovaj NYX pa se razmazao. Čekaj, probat ću ovdje da se ne vidi. Ove, evo ovako, izgleda kao neko zarđa, messing, nešto na taj fazon je boja. Znači ima jako puno u sebi tog starog zlata i izrazito puno šljokica i ovej sedefa, nešto što ja obožavam. Tako da je onako, lako sam ga potrošila. Zatim otišao je ovaj Sparkling Nude. Ove, većina ovih mi je bila u tagovima. Ovo je isto sličan, samo što ide onako na... Joj bože, nema... Moram da ga ostružem, ako me ne vidi. Pokušavam, ono, boli me, ono, nanosim sebi bol, grebem se plastikom. Ovo je onako više pepeljaste nude, nešto na taj... Ovdje izgleda je, ovdje izgleda kao golden rose, ali nije. Onako više ima u sebi te sive i onako prave onaj nude, pa i sad razliku kada kupariš jedno pored drugo. Ovaj, uglavnom takav je bio, ovaj, znači šta sam rekla, sparkling nude, ok. Otišao je mat ruž od Avona Peach nijansa, obožavam ovu nijansu, obožavam. Sad ću da vam ovdje svočam. Ne vrijedi zato što ove, ta plastika toliko grebe ne može, do kraja sam ga istrošila. Evo ovako izgleda, znači kao, pa jeste kajsijasta, ali malo ide i na pink, nešto na taj fazon, pogotovo na mojim usnama. Nisam baš sigurna koliko mi je stala ta nijansa, ali ne znam, ja sam nekako ovaj uživala. Zatim sljedeći ruž jeste Demure, ovaj, znači ne znam, obožavam ovaj ruž. Evo ga, gdje je ovaj da vam pokažem? Može ovdje. Divna, onako isto je nude ovaj varijanta, ali sad pazi razliku. Ovo je baš onako ono što ja volim, ona kajsijasta, evo ga, sad smo u fokusu, kajsijasta pastelna nude. Obožavam to, ne znam, jako mi se dopada kako mi stoje takve nijanse. Takav ima Beauty UK ovaj mat, taj jako volim da nosim, mada nisam mogla te da još nijenom stavila. Ali znam da ga obožavam. I otišao je Very Violet. Ovo je koja je najtamnija nijansa. I gdje to? Evo ovdje ću sam pokažem. Ove koja uopšte mi nije prijela da koristim. Znači, koristila sam samo zato što sam htjela potrošiti, je bilo jako malo. Kremasta, tamna, ovo mi je skoro nekako jesenja ovaj, varijanta, ali bilo je jako malo još ostalo. Rekao, sad ću da se fokusiram i ima da ga potrošim, ne interesuje me. Tako da je otišla ta, to isto bio neki limited edition ovaj, od Avona. To je to, to je sve gnjene.
Uspeli smo sve da prođemo. Nadam se da ste još uvek živi, da se niste istopili. Ove, jako sam srećna, baš sam razvalila stvarno što se tiče lip proizvoda Ultra Giga Mega. Za sve one koji me uvek pitaju, a vidi kako potrošiš to? Pa to nije prealo, prealo. To nije pre sve za jedan mesec, to je nemoguće. Nego stalno radim one moje potroši tagove, imam listu koju ovaj, svaki mesec sebi pravim, šta želim, stavljam korpice, stavljam ispred sebe, stavljam u kupatilu, ne stavim 1000 proizvoda, ali stavljam određenu količinu na ove mesta koja su mi ono na dohvat ruke i prosto tako sam svesna svega što imam i tako sve to i trošim. Tako da, eto, to je moja tajna, mada smo pričali o tome već 100.000 puta. Ljubim vas puno, obožavam vas, hvala vam puno na gledanju, hvala vam na svakom komentaru, hvala vam na divnim čestitkama ovaj, rođendanskim. Ljubim vas, vidimo se u sledećem videu.